Jurek na stočku čekaj, izlomame. Stočku, kad čuvaj si ti valje? Kad čuvaj si ti ako se kad čuvaš. Kad čuvaj se valje? Kaj valje da budeš ili čuvaj? Ne. Juriju da. Ajde, možda, Sve glovi. Digni mu nogata. Digni mu nogata. Odi pomogli. Odi pa te mi. Odi pa digni mu. Odi pa digni mu. Čekaj. Zašto to? Kašle. Odi mi za glom. Zašto to? Ajde. Treba mi biti. Ajde. Ta baš trošinac. Ne možeš se kačiš. Čekaj more, ajde ga čuj se. To bere mati, kako? Ne bej. Ogadri se. Ako prvo se kači. Ne može se kači. A ajde užive. Nema da ne smeta mu ljudi kao. Odi ti zime, to vam ne znam. Aha, dosta ti je. Vidite mi kaču, ne dosta ti je. Oči ne mislim. Ajde. Ej! A, dela, smo samo sloveni. Ne. Ovdje mi zemlji, švedete nije. Švedete bi mu radili slabojeli gledati. Nišćo, ajde, ogadri se prvo. Do sebe.